Predstavljamo našu narednu gošću, sa mnom u studiju je Jelena Miletić, diplomirani keramičar, inače magister unikatne keramike. Da. Dobar dan, dobro nam došla. Hvala. Prevashodni povod za gostovanje jeste prva nagrada na 45. salonu umetnosti u Pančevu, veoma značajne manifestacije za umetnike. Pa naravno, na početku, koliko te znači na ta nagrada, u pitanju otkupna nagrada, odnosno kulturni centar će otkupiti te tvoje radove koji su izloženi na salonu. Pa, mnogo mi znači, prevashodno zato što sam, to je prva nagrada koju sam dobila u rodnom gradu. Znači mi najviše, svakoj nagradi se čovjek nekako raduje, ali ovo je baš iz tog razloga posebna jer sam rođena Pančevka i nekako mogu da kažem da je nisam očekivala, ali se desila u momentu kada mi je možda trenutno i najpotrebnija, da bih nastavila svoje dalje kreativno stvaralaštvo i nekako imam jednu potvrdu da to što radim vredi, pa možda ljudi žele da vidi nešto novo. Odlično. Ajde sad samo da objasniš našim gledalcima otkupna nagrada, šta to znači? Ok, kulturni centar će otkupiti to što si uradila i što je predstavljeno na salonu i pretpostavljam će biti deo njihove zbirke. Da, to će biti deo zbirke. Zbirke se obično drže u nekim prostorima, ako je kao neke stalne postavke, ako postoji prostor za to, pošto sada postoji problem sa tim prostorom trenutno u Pančevu i generalno sa prostorom Galerije savremene umetnosti, ne znam da li će oni imati tu stalnu postavku, ali možda ćemo se potruditi, pošto se radi o keramici, dosta osetljivom materijalu, da taj rad ipak ne bude zapakovan u kutijama i negde u nekom depou ili magacinu da stoji pod nekim brojem inventarnim, nego bi tako bilo najbolje kada bi se to našlo u nekom prostoru i disalo zajedno sa ljudima koji posećuju taj prostor. Svakako. E, ajde sad onda da kažemo šta je upravo rad. Šta si napravila? Pa, to je rad iz ciklusa Crno-bela igra, koje je pratio ranije moje stvaralaštvo, zna da sam nekako izgradila taj neki stil nizanja keramičkih formi na armaturama. U jednom momentu, još dok sam bila na fakultetu, došla sam na tu ideju kako od jedne male upotrebne forme može da se napravi monumentalna skulptura i ta ideja me tog momenta fascinirala. U početku to su bili zmajevi, posle magistarskoj izložbi to su bile neke apstraktne forme u koloru, pune kolora. I u jednom momentu sam poželjela da malo da se ta boja izgubi i da uđem u neki crno-beli svet i tada sam ušla u taj ciklus crno-beli svet pod uticajem tada najviše pravca op art, tako se i zove naziv rada, op art ples. Tu sam bila inspirisana umetnicima Viktorom Vazarelijem i Pit Mondrijanom. Prosto me je fascinirala ta igra na njihovim dvodimenzionalnim formatima, ali me je još više fascinirala neka ideja kako to može da se prebaci na neku trodimenzionalnu formu, što je zapravo keramika, i ne samo keramika, nego što je zapravo skulptura, a u ovom slučaju, pošto ja bavim keramikom, keramika, i onda sam želela da napravim od te cele igre možda neku više dimenzionalnu igru. Eto, to je bila moja ideja. Lepo. Ali ono što me svakako zanima, odakle želja i ljubav prema radovima od keramike? Dakle, zašto si se baš odlučila za keramiku? Uopšte, kada si odlučila da definitivno je to ono što želiš da završiš na Fakultetu primenjenih umetnosti? Pa, zapravo, ja zapravo nikada nisam ni znala kada sam upisala gimnaziju i posle toga čime bih ja želela da se bavim. Uvijek je bila ta neka želja, odnosno uvijek mi se dopadala umetnost, ali mi je to nekako, ne znam, nisam uopšte mislila da ja možda imam neki talenat ili tako nešto. Tako da sam tada upisala ekonomiju, ali sam ja već tada znala da to nije to, ali sam nekako studirala. I u jednom momentu, baš nekako na trećoj godini fakulteta, kada sam već sve najteže ispite na ekonomiji dala, poznato je da su to najteže prva i druga godina, ja sam se pronašla sebe, da kažem, i shvatila da bih se bavila keramikom, i to unikatnom, jer sam pre toga imala malo dodiraja sa materijalom u nekim školicama, pa mi je to više bilo nešto amaterski, pa sam želela kao malo profesionalnije da se bavim time i od cele te neke igre, da kažem, je otišlo to baš u profesionalizam i eto me u tom svetu. I eto i nagrade. I sad i nagrade. Da li to onda znači da možda postoji želja jednog dana da se završi ta ekonomija, s obzirom da si na polovini negde? Pa, više bi,
više postoji možda želja, čak sam i razmišljala nešto o tome, možda da bih lakše promovisala svoje umetnička dela, znači možda da se napravi ta neka dobra relacija između promocije i distribucije umetničkih dela i zato što nekako sve ostaje na umetniku, ne samo u Srbiji, nego i u svim okolnim zemljama, pošto sam imala malo prilike da putujem, tako da je koliko čovek sam sebe zna marketinški da promoviše, toliko će mu se nekako i vratiti. Ne postoje u, da kažem, u ovim okolnim, u regionu nekako ne postoje ti menadžeri koji nekako umetnike promovišu da, nekim... Da. Nego moraš sam zapravo prosto da vodiš čovjek mora sam sebi, i sam i u svemu. I kad se kataloga sprema i, mislim, i izložba, i pakovanje, i fotografisanje radova, umetnik prosto radi sve to. Koliko je keramika zahvalna ili teška za rad? Pa, dosta je teško baviti se keramikom i živjeti samo toga, ali iz toga razloga, pored tih velikih skulptura koje ja radim, neke čak idu do 2 metra, ja sam prosto morala da nekako smanjim taj format i napravila sam onda neke skulpture manjeg formata, kao ja ih zovem komercijalne, ali to zapravo je više skulptura. Mislim, ona ima kao neku ulogu da se kaže da je komercijalna zato što se ona prodaje. I njih prodajemo u Beogradu na 3 prodajna mesta i od toga može da se zaradi malo, ali ne previše. Ali onda tako nekada vam se desi da vam se posreći pa vas možda neko pronađe pa prodati tu skulpturu velikog formata, pa onda možete malo više da zaradite. Svakako. Da li te uskoro očekuje neka izložba? Pa ja sam imala ideje još i pre par godina, meni se to nekako već sve u glavi iskristalisalo šta bih ja mogla dalje da radim, ali nekako nisam videla neki prostor gde bih ja to mogla da izlažem. Tako da u svakom slučaju mislim da će to biti proširenje te crno-bele igre u tom nekom stilu tog plesa, ali ću možda ubaciti još neku boju. Tako da vidjet ćemo, mislim, ne mogu da kažem da li će to biti sada negde u Beogradu, ja bih više voljela da to bude možda u nekoj drugoj zemlji u inostranstvu, zato što verujem da bi mi se možda tamo negde i skulptura posle izložbe i prodala, ali ovde mi se te skulpture velikog formata prodaju tek posle 2 godine, a ne odmah posle izložbe, tako da nekako, a velika su ulaganja. Tako da ne znam da li će to biti, nemam neki prostor da kažem da sam nešto... već mora i da se konkuriše, nisam ni konkurisala, tako da polako vidjet ćemo. Lepo. U svakom slučaju da kažemo da je i ove godine na 45. salonu bilo 36 umetnika, eto da je tvoja keramika onako najviše zapala za oko žiriju i da je upravo eto to ta prva, odnosno otkupna nagrada ovogodišnjeg salona. Baš mi je drago. I nadamo se da će te skulpture zaživjeti negde zajedno sa ljudima i da će imati priliku da uživaju u onome što si uradila. To mi je najveće žal. Jelena, naravno još jedan put sve čestitke i verujem da ćemo uskoro imati priliku, nadam se, u Pančevu prvo da se družimo, a posle može u inostranstvu negde da se vidi tvoja izložba. Dobro, razmišljat ću i o tome. Hvala ti na izmenu vremena što si došla danas u Većanje. Hvala. U nastavku